Počela po mnogo čemu specifična zima, proleće, pa evo sam početak žetve. Jeste, cela proizvodnja je ova specifična. Prvo je, ove godine imamo mnogo veliko površine koje su posejane u novembru mesecu. Od 580.000 hektara koliko je ove godine posejano, mi računamo da je oko 70% posejano u novembru, što je već malo kasnija setva i što će sigurno imati uticaj na prinos. Ova blaga zima je doprinela da se to dobrim delom popravi i moramo reći da su bili idealni uslovi u fazi nalivanja, formiranja i nalivanja zrna, gde je bilo dovoljno vlage, gde nije bilo visokih temperatura, tako da mi sad imamo situaciju da imamo možda nešto manji broj zrna po klasu, da imamo i nešto manji broj klasova po jedinici površine, ali da očekujemo da će masa hiljade zrna u velikoj meri kompenzovati te nedostatke i da prinos, možemo očekivati jedan solidan prinos. Jedno stručno pitanje za vas. Meteorolozi najavljuju ovih dana pa i sledeće nedelje i preko 40 stepeni. Kako se to odrazite na pšenicu i na ječmen? Pa pšenica već ulazi u voštanu zrelost. Rane sorte i rani rokovi setve ulaze u voštanu zrelost i za te useve neće biti problem te visoke temperature, šta više može doći i do ubrzanog sazrevanja, gubljanja vlage i samo da ubrza žetvu. Kod onih sorti kasnijih ili kasnijih rokova setve, koje još nisu u voštanoj zrelosti, može doći i skoro sigurno će doći do prekidanja vegetacije i do prinosa koji je već sada u ovom trenutku formiran. Znači, tamo gde nije pšenica u voštanoj zrelosti, tu može doći do prekida vegetacije. Jer svaka temperatura preko 30 stepeni već zaustavlja vegetaciju pšenice. Vi ste ipak blagi optimista kada je reč o godišnjim prinosima. Hoće li biti dovoljno pšenice u Srbiji za ovu godinu ili možda čak nešto iz izvoza? Pa, što se tiče Srbije, ja sam siguran da će biti dovoljno i nama ne treba biti, treba da bude svakako u stvari orijentacija i proizvodnja za našu zemlju, ali nama je pre svega cilj da proizvedemo dovoljno količine da možemo izvoziti i već duži niz godina mi imamo svake godine milion ili čak i nešto više tona koje mogu biti usmerene ka izvozu. Ali napomenuo bi da za izvoz može da ide jedino kvalitetna pšenica, jedino kvalitetna pšenica ima i dobru cenu na svetskoj berzi, a jedino se ona i traži. Tako da u nekom narednom periodu moramo više obratiti pažnje ka proizvodnji kvalitetne pšenice, a to počinje sa setvom, sa izborom sorte, a svakako kasnije i sa agrotehnikom, odnosno mora biti ulaganje na optimumu da bi taj genotip ispoljio i svoj kvalitet. Mogu li to naši proizvođači proizvesti s obzirom na cenu pšenice? Sigurno, ukoliko bi proizvodili kvalitetnu pšenicu i ukoliko bi im se platila kvalitetna pšenica, znači da oni mogu naplatiti taj kvalitet, da se to onda može isplatiti. Nama je problem sada što je cena jedinstvena i za kvalitetnu i za nekvalitetnu, pa onda se tu, ko proizvodi kvalitetnu pšenicu, ima i možda manju zaradu. Hvala vam puno. Hvala i